zapamtio. Ne zna se ko je Ilić. Dobro se svio. Ovo je krepić uzmano ovoj pčela. Dobro se svio. On je jači od... Sve? Da. Dobro se svio. Ne, mi sad sam svićao nisi, zato te pitam. Če si Maju? Evo. Če si upakovali jutro ostatno? Šš! Kako? A što ne pitaš ovako u kefir došli? Ko dugotreno mlijeko se upakava. Samo je tavica na leđima fotka. Mijane, sedi bre. Mijane. Idiš do grada, Maja? Ne, ide tu do trojke. Mijane, ajde vrati se. Svaki dan kao barbika. Tu sedi Mićo. Pa vrati se. Pa šta sam ja, stubić dok te dođe Mićo. Pa šupić. Slušaj na situaciju, bila jedna devojka u Crnoj Gori. Sada ćeš pored mene kad dođe, kako je vezi. Mogu samo da ispričam jednu priču, Jelena. Slušaj situaciju. Evo, Milice, pazi ovo. Bila jedna devojka u Crnoj Gori. Otišla na odmor sa dečkom. Miljane. I dečko je ostavi tamo. Ona plače, jadna, nema gde. I onda pričala, prva priču novinarima, šatro. Jao, Bože, ja sam njega šutnula, ja sam njega ostavila, a ona nije imala kako da se vrati za Beograd. Tužna priča. Siki, slušaj, ja ti kažem. O kome priču? Indirektno, to što pokušaš sa Milicom, tužna priča. Kad sam ja plakala u Budvi, to su ti sredičke priče. Ti si prva došla, indirektno dolaziš ovde, devojko, provociraš, mi ideš za mnom 24 sata. Sandra, ne diram te, sačke komentari. Ako da vas pitam nešto, dok još imam 2 sekunde vas. Sačka, vam samo pitam. Nemoj da si igraš što život. Kad bi se vas družili. Pusti ga. Kako je ispalo ovo što se napravi? Nemoj opet da se diskvalifikuješ, Maja, budi mirna. Neću se diskvalifikujem, neću šutiti. Jer, a što vam ti kažem, pa gledam, između reda. Kad si potući. Razumeš. Ja sam se pre vremena osigurala. Pare su ti u džepu, što to znači? To znači da nema potrebe da brineš ti o meni i o mojoj diskvalifikaciji. Budi dobra, niko te ne dira, niko te ne provocira. Budi dobra, onda nemoj da praviš lažne priče. Ne govori opet ja ne idem da sam bez veze s tobom, bolje budi dobra. Nemo, da ti se ne bi život pretvorio ovde u pakao. Jel ti jasno? Kako to? Jel ti jasno? Ne budem gdje to. Jel ti jasno? A kako to? Ja ti kažem. A kako to? Ne budem me provocira ovde, pičku ću da je polo. Da, da. Znači, pičku ću da je polo. E, tako ćeš svaki dan biti kurvo. Ide za mnom, Mićo dolazi ovde i kaže, nisam ja kao ova fuš, non stop ide za mnom. Ja kažem, lepo, šta je bilo? Batali me, devojko. Niko te nije uzeo usta. Batali me, devojko. Ja sam došla s tebom, počela da provocira. Dana, nije si Bogom, Dana, nije te napravio ne znam ko, nego te napravio Dana, ti normalan čovjek i ne glumi ovde da si ne znam šta. Mamaš kurva, jedno jebem li ti mamu i tatu, onu vračaru. Dobro, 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 vas dve.